Nu är det mig av sauser. Dobar dan i dobrodošli na kanal Radi Sama ideje za kreativice. Ukoliko vas jede nešto slatko, ali biste želili da to ipak bude zdravo, onda napravite ovako ove mafine. Ovo su mafini koji se prave, verovali ili ne, od šargarepe, od jabuke, banane, nema brašna, nema šećera, zdravo, potpuno, a veoma ukusno. A evo i kako sam ih napravila. Evo je šta će vam biti sve potrebno za ove super ukusne mafine. Treba će vam 30 grama seckanih oraha, jedna narendana šargarepa, 30 grama suvog grožđa ili u ovom slučaju naseckanih suvih šljiva. Ostalo mi je suvih šljiva pa sam žela da ih iskoristim. Treba će vam jedan prstohvat soli, jedna izgnječena banana. Treba će vam 150 grama mlevenih ovsenih pohuljica. Jednostavno ih sameljite u blenderu. Dva jajeta, malo ekstrakta od vanile. Možete i ne morate, možete ga preskočiti. Treba će vam jedna jabuka. Jedna pomoranđa. Ja sam ovdje pripremila malo mlevenog džumbira, mlevenog cimeta i muskatnog oraščića. Vi možete se odlučiti samo za jedan začin, možete apsolutno bez jednog začina, možete samo cimet da dodate. A ja ću dodati od svega ovoga pomalo jer volim da to bude aromatično i ukusno. Također umjesto šećera ćemo koristiti malo meda. Kako bi kolači narasli i ispekli se, koristit ćemo vrlo malo sode bikarbone i vrlo malo praška za pecivo. Ukoliko želite, možete da preskočite prašak za pecivo, onda stavite malo više sode. Tako da, eto, bacamo se na posao. I na kraju će vam trebati malo ulja. Možete koristiti maslinovo ulje, možete koristiti bilo koje drugo, kokosovo, koje volite, koje imate. A možete otopiti i malo putera. Ja ovdje imam oko 60 ml maslinovog ulja. U jednu činiju ćemo da razbijemo dva jajeta. Umutit ćemo. Kada smo umutili jaja, dodat ću ulje. Nastaviti da mutim. Dodat ću zatim bananu. Banana je ovako već malo potamnela zato što je stajala neko vreme, nju sam izgnječila i dok sam pripremila ostale sastojke, malo je potamnela, ali ništa strašno. Ja ću dodati 1,5 kašičicu meda. Vi možete slobodno po svom ukusu da pojačate. Dodajemo znači i ekstrakt od vanile. Pomarandžu koju smo prethodno oprali ćemo narendati, odnosno narendat ćemo koricu i rendat ćemo na ovo sitno rende. Ono će dodatno da uplemeni ovaj kolač i bit će još aromatičniji i ukusniji. Narendanu koricu ću dodati ovdje. Već divno miriše. Obožavam ovako ove voćne i zdrave kolače. Uzet ćemo zatim ovu pomoranđu i prepoloviti. I jednu polovinu ćemo da isedimo. Ukoliko pravite duplu meru ili veću meru, povećajte količinu sastojaka. Sok također dodajemo u ovu smesu. Ono što ću sljedeće da dodam jeste jedan mali prstohvat soli, čisto da izbalansiramo slatkoću. Dodat ćemo jednu kašičicu praška za pecivo, pola kašičice sode bikarbone, dodajemo na vrh kašičice džumbira, isto tako i cimeta. I na kraju i muskatnog oraščića. Kao što rekoh, vi začine možete sami da kombinujete. Ne morate ovako isto kao što sam ja. Nego po ukusu. Ja ću sve ovo da promješam. Ovo savršeno, ali savršeno miriše. Dodat ću sada narendanu jednu šargarepu. Cijelu šargarepu. Znači oljuštite, narendate.
a zatim ću dodati i suve šljive. Ove sam suve šljive sinuć potopila i ostavila da malo mekšaju, zatim ih isekla. Možete tako isto uraditi sa suvim grožđem, s tim da suvo grožđe nema potrebe da sečete. Dodat ćemo i tu smesu. Možete suve kajsije ili bilo što nešto suvo, neko suvo voće koje volite, neke brusnice ili što već. Sada ćemo da oljuštimo jabuku, jednu jabuku. A zatim ćemo i da je narendamo u ovu smesu. Možete ovako da krupnije. Na kraju ću dodati i orehe, njih dodajem isto 30 grama. Ja ću sada sve ovo da promješam. I naravno sada dodajem i ovsene bohuljice koje sam samlela. One su, kao što vidite, sitno samlevene. Evo, naš kolač je gotov. Ukoliko nemate modlice za mafine, možete ovo da izlijete u neki pleh pa da sečete na kockice. Tako da nije nikakav problem, ne moraju biti ovog oblika. Ovako možete vaditi ili jednostavno ovim za sladoled, kašikom za sladoled. I na taj način će biti jednaki. A odozgo ćemo ih posuti sa malo ovsenih papuljica, ovako celih. Rernu sam već uključila na 180 stepeni i sada ću da ubacim ovu prvu turu da se peče. I evo, dragi moji, kao što vidite, mafinčići su gotovi. Ja ću sad da ih isprobam, a da sam već probala, jedan nisam mogla da odolim. Ovdje imate ukupno za 12 komada. Ovo je smesa za 12 mafina. Ljudi moji, ovo je savršeno. Fenomenalno. Ukoliko volite ovakve kolače, obavezno isprobajte. Oduševit ćete se, 100% mogu da tvrdim. Kontrolišem, bar dok se ne završe video. Ja vas puno pozdravljam i želim vam lijep dan. Ukoliko još uvijek niste, pozivam vas da zapratite kanal klikom na dugme prati. A ukoliko već pratite, hvala vam puno na tome. Ja se nadam da ćemo se opet družiti uskoro u nekom novom videu. Puno vas pozdravljam i želim vam lijep dan. Uživajte! Vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!